Ma bre, pusti. Ovo je ljubav Nemanja, prava, iskrena. Dobroveče. Dobroveče, Ana, dobroveče, Zola. Možda je mogla da budi. Videh ja večeras, dobiste vas dvoje blagoslov od Miljane. Nije to bio blagoslov. To je nešto smo nas dvoje razgovarali. Miljana je došla jer smo je pomenuli i onda ona rekla da je ne pominjemo i tako to. Da nije, ona je rekla da se isključuje iz priče o vama. O da, i jeste, da rekla vi da radite to. Šta hoćete, koliko se jeste, ne shvatite. Jeste, rekla je to, da. Pa dobro, znači, negde kao blagoslov da ste dobili da budete zajedno. Ne, evo sad ću ja da... Ajde, neko ona kaže. Hoćeš ti? Pošto mi Nemanja više ne komuniciramo. Da. Ne pa komuniciramo više Nemanja. Pa eto, ona me zamolila da se više ne obraćamo jedno drugom. Imao sam zamjerke neke na njeno ponašanje. I ja na njegovo isto. Do prije 2-3 dana sam stvarno bio iskren prema njoj u svakom odnosu sa njom. I ja isto u svakom odnosu bila iskrena. U bilo koje doba, dana i noć. Nakon 2-3 dana sam primijetio nešto s njene strane. Jedna njena izjava me malo, da kažem, dirnula. Posle tog... Koja je izjava? Da budem iskren. Pa to, nakon 2 mjeseca našeg intenzivnog druženja, ona ovdje nakon... Prije 2 dana ustaje i govori da nikad u životu ne bi ušla u reality i vezu, da nikad ne bi u životu ovdje mogla da se poljubi s nekim muškarcem, a i tekako smo imali prilika da pričamo o tom i da se provlači kroz naše uši i veza i svašta nešto. I kad me izabrala za omiljenog ovdje, 50 ljudi ustalo i komentarsalo nešto na taj način. Ona u tom trenutku, na primjer, nije osjetila potrebu da kaže da nikad u životu ne bi ušla u reality i vezu. Osjetla je prije 2 dana, mene je to iskreno malo povrijedilo. Na neki način sam pomislio da se možda malo igra sa mnom reality, a što ne tvrdim da je 100%, ali jednostavno sam tako pomislio da na neki način malo folira. Prije 2 dana kad je izjavila to, odmah ću da kažem iskreno, uključio sam malo reality turbinu, naštelovo sam je na jedno 3% i sad ću ja malo da se igra, malo i ja da se sprdam, jer iskreno to mislim i to je to. Nema više šta da kažem vezano za njim. Imam ja šta da kažem. Rekla da se ne obraćam i to je to. E ovako, između Zola i mene došlo do nesporazuma, ja sam njemu neke stvari objasnila, on to nije lepo shvatio, on tvrdi jedno, ja pričam drugo i ne možemo dođemo do rješenja. Da, ja sam rekla Zoli da nisam za reality veze, možda sam se samo negdje pogrešno izrazila, možda nisam direktno rekla da nikada neću ući u vezu u realityju. On pravi razliku između te dve rečenice. Ja ne pravim i nikako ne možemo da nađemo tu neki sporazum niti bilo šta. Pošto on rekao da sam ja njega izavlačila, ja smatram da ga nisam zavlačila, pošto se mi nismo muvali tih 2-3 mjeseca koliko smo se družili, bilo je isključivo prijateljski. To kad sam ja njega izabrala za omiljenog... Možda je s tvoje strane bilo prijateljski, možda s njegove nije. Ovako sam je držao, Nemanja, ovako sam je držao. Dobro, on sad to, te fore, ja to znam. Pa tako je. Ja pričam sad, ti si pričao. Kako se zove... Tako da, ja kad sam njega izabrala za omiljenog, ja sam ga isto drugarski izabrala. Ovdje očigledno odmah čim za omiljenog nekog muškarca ili muškarac devojku odmah povezuju. Ja sam njega drugarski, ja sam i tad rekla ovdje da je on meni druga kad sam ga izabrala za omiljenog. To mogu svi da potvrde, da. Zato i nisam osjetila potrebu da kažem da nisam za vezu u realitiju, jer nisam ništa videla da ide ka tome. Tako da ne znam šta ga je uvredilo. Da, bio je okej prema meni kao što sam bila ja okej prema njemu. Da ne bi ispalo da ja njega zavlačim niti bilo šta, pošto ja u Zolu nisam zaljubljena, ja ga gledam kao drugara i neću da ostavljam prostora da dajem nekome lažnu nadu, ako tako ispada. I zbog toga sam mu rekla da nema potrebe da komuniciramo niti bilo šta, baš iz tog razloga da ne bih davala lažnu nadu ili, kako on kaže, folirala ili šta već. Tako da bolje da ne komuniciramo. Eto. Ja sam inače Nemanja stvarno zaljubljen u nju i ja sam jedva čekao da uđem. Ne, on nije zaljubljen u mene. On je samo rekao da mu se sviđam. Tako da nisi zaljubljen u mene, niti si odlepio. Ali ja kažem sad da nećemo komunicirati. Nemanja mene iznerviralo. Kad sam ja... Nakon moje izjave da se ona meni sviđa na neki način, da mi prija druženje sa njom i da mi je gotivna ovako djevojka,
Ona je tek nakon tog imala jednu raspravu sa jednim bivšim učesnikom i nakon te rasprave sa tim bivšim učesnikom ona je osjetila odjednom potrebu da ustane i da kaže da ona nikad u životu ne bi ušla u reality vezu. Ne, to nije tačno. A prethodna dva mjeseca, kogod nas ovdje vidi, kad god pričam ona i ja, non stop se spominje veza. Pa... Em što ona men priča nešto o nekim njenim bivšim stvarima u njenom životu, em što ja o svojim, em što ljudi prilaze pored nas i uvijek nešto dobace na tu konotaciju. I baš nakon te moje izjave je ona ustala da kaže kako ona nikad ne bi ušla u reality vezu. Ovdje ljudi mogu da... To je za mene bilo poniženje. Ako je već tako misli, mogla je da kaže za stolom da nešto malo uvije kao što ona to umije. I da mene zove na stranu i da kaže, znaš šta Zola, ja nikad u životu ne bi ušla u reality vezu, samo da znaš. A ne navodno da ona ustaje ovdje pred 50 ljudi, da ona kao nešto pokušava sebe. Ja ne volim reality veze. Ona je meni rekla da je generalno protiv reality veza. Ali to je svako generalno protiv reality. Pa ko normalan može da bude za reality veze? Ali Bože moj, nismo mi, ne znamo mi šta će nas ovdje snaći. A velika razlika je između rečenice... Ja sam njega gledala kao drugara, ne kao muškarca, šta nije jasno. Velika razlika je između rečenice da si generalno protiv reality veza i rečenice da nikad u životu ne bi ušla u reality vezu. Do tad mi je cijelo vrijeme znala da kaže, posljednji put mi je rekla ponedjeljak utorak, da je generalno protiv reality veza. Da. Ali ni tad nije spomenula da nikad u životu ne bi ušla u reality vezu. Znači ja moram da crtam da bi neko ukapirao. Ali nikad sam ne bi dozvolila da to ovako kažem. Ja nisam znala da ja moram da crtam. Ja sam mislila da se to kaže. Čekaj, da li je za tebe ista ta rečenica jedna i druga? Da, za mene jeste. Za tebe nije. Tebi moram da ne crtam da kažem. Nikada nije. Nikada nije. Pa eti kad me se možda pogrešno izrazila. Možda ti nisam. Čekaj, ako je ista rečenica, kako se pogrešno izrazila? Da skratimo priču, ovako, znači, mi nećemo više da komuniciramo, niti bilo šta. On priča jedno, ja pričam drugo, ja se držim svoga, on se drži svoga. Definitivno se nismo razumeli u tome. Zola jeste dobar dečko, prema meni jeste bio dobar. Smatram da je dobar momak i dobar drug, ali nećemo više komunicirati baš iz tog razloga, jer ja ne želim ovakve priče, ne želim priče u realitiju s muškarcima. Čekaj da ti pitam, Ana, je li to general ili je samo sa Zolom, pošto si videla kakav je on bio prema Miljani? Ne, ne, nisam ja njega gledala kroz odnos sa Miljanom, zato što ja sama procenjam ljude, ne na osnovu drugih ljudi i šta kažu drugi ljudi. Uopšte nisam se bazirala na te priče, ali generalno ja, kao što rekao i Mišel, ne vidim ništa lepo u tim vezama u realitiju. Naravno, ima izuzetaka, može da se desi prava ljubav, a ja generalno ne verujem. I meni, ja generalno ulazim u veze kad se baš zaljubim ili sa emocijama nekim. Ne ulazim tek tako u veze, a u Zolu se nisam zaljubila, tako da, eto, i zbog toga nećemo komunicirati. Ne kapiram, nema ona uopšte poentu o čemu sam ja pričao sa njom. Kapiram ja poentu, odlično. I ti je ko rekao da se ti zaljubila u mene i da ti treba da uđeš sa mnom u vezu. Znaš i sama da sam ja tebi prvi rekao da uopšte nisam spreman za vezu. Ona to uopšte ne pominje, ali nebitno. Nego je samo stvar ta njena izjava što je rekla da nikad u životu ne bi ušla u reality vezu. Što je po meni malo bilo besmisleno, s obzirom da smo dva mjeseca proveli intenzivnog druženja. Imala je milion načina i milion prilika nam to kaže. Ona navodno govori ovdje pred 50 ljudi. Nakon moje izjave... Uopšte nije bila priča o vezi meni i njegovoj da bi ja rekla da ja ne želim reality vezu. A dobro, nema li se. Da ne bih, evo ponavljam, znači ja zavlačila... polirala, kako on kaže, kako on to zna da predstavi. Ja se iskreno osjećam kao da sam dobio nož pod plečku, lagano, tako da nema veze. Da, Zola je ispao žrtva, nema veze. Zato da ne bi bio žrtva i da ne bi bio nešto, ja neću komunicirati sa njim. Eto, to je tako. Dobro. Ajde da čujemo onda i Miljanu, pošto...